Gde sam familijo, dobrodošli u još jedan vlog posle 100 godina i danas nastavimo dalje sa serijalom u pecanju. Znate da sam već snimao pecanje na Grabovu jednom, a danas pecamo na mestu koje se zove Budakovac, negde blizu granice sa Mađarskom u Hrvatskoj, a trenutno se nalazimo u okolini Vinkovaca, tako da sad trebam da palim kola, da pripremim sve za snimanje i da cepamo na pecanje. Tako da ne zaboravim da ostaviš like, subscribe i da uključiš sve notifikacije, a mi se vidimo na pecanju. I kao što vidite, ljudovi moji, nalazimo se na mestu Budakovac, to jest ne vidite, ali sad ćete da vidite. Tu je stara Folcika, pošto mi je žena uzela Seata, tu je Ford od Bravosa i tu je naravno i samo jezero Budakovac. Tako da idemo da krenemo sa pecanjem lagano. Kao što vidite, familijo, tu je šator, evo ga, ja sam malo kasnije došao, tu je Bravo sve već namestio, kao što vidite. Tu je šatoricen, tu je rod pod sa 3 štapa. Ima i tamo neke žabice, nešto ono. Ovdje je za hranu, tu je i ovaj meredov. I tu su i labudovi, naravno, da nas maraju. Ima tamo, pretpostavljam, i moj sistem. I ovdje sve i svašta. I naravno Bravos. Šta nosiš tu? Nećemo reklamirati. Nek plate pa se klate. O, vidim ovdje i raketi. Ovo je spona raketa sunceti. Lepo izgleda, mogu ti reći. Nema vode, dobro, samo da još ima riba. A, je li bilo šta? 2 babuške. 2 babuške? A, ja. Ali imali smo fiš. Sad će tebi sreća da dođe sad kad sam ja došao. I ću još više da ti izbaksuziram. A naravno, on je došao tu da mi čuva. Sad ne znam, hoćeš loviti preko ili ti pravim tu blizu hranilišta. Će da vidimo. Inače, mašinice koje su na ovom mom sistemu su Silstar 8000 i štapovi su Pro Logic. Naravno, ovo je sve Bravo, ja nemam svoju opremu, ja sam tu da snimam i da uživam. Vidite kako to izgleda, vrlo profesionalno. Tu je naravno i Bravosov sistem, Deiva emblem su mašinice i Maver štapovi, vidite kako izgledaju lepo te mašine. Milina, šta ti hoćeš? Nema više krompira. Nisu normalni. Čim ja dođem, došla i riba. Šta je to? Babuška. Babuškica mala, a? Da. Auf Wiedersehen. Ljudovi moji, zabacili smo znači 2 štapa, kao što možete vidjeti, a zabacili smo i 3, ali je ovo ovdje sranjce je crken, ne radi. To jest ovaj je drugi, ovaj se puni, a onaj neće ni da se puni. Tako da, što bi se reklo, od njega ništa. Za sada imali smo samo jednu babušku, onu na početku, što je Bravo upecao i to je to. Nismo ništa drugo upecali, sem ovog smarača dole. Alo, pozdravi ljude! Tako, aj čao! Evo nas ljudi, drugi dan, znači prvi dan smo imali 2-3 babuške, ali tako, ništa od šarana, ništa od amura i to. Nažalost, bilo je par da kažemo udara, ali na kraju ništa od toga, da kažemo, većeg nismo upecali. Vidjet ćemo da li ćemo danas imati malo više sreće, nadam se da hoćemo. Bravo si je menjao mance, pa ćemo imamo, možda će imati više sreće s ovim. I ja trebam da zabacim jedan štap, došla je babuška neka ujutru na moj štap, Bravo si joj izvadio, nisam to ni snimio, ali dobro, šta babuške, to ima oko 500 grama, tako nešto. Sad ćemo laganu kaficu i da vidimo da li će nešto da dođe suncem u poljubim. Pazi kako sunce, ne mogu se ispravim. Ljudovi moji, ništa od ribe od jutros, ali barem smo bureki upecali
burek sa sirom. Za sada ništa još nije bilo, bilo je par griza na ovaj skroz levi štap. Verovatno babuškice, pošto je on tu, da kažemo, bliže ovde negde, a ovaj u sredini je sa bojlom skroz tamo napred, a ovaj desno je isto tu bliže. Na ovaj desni je jutro došla jedna babuška, ali nadamo se da će da dođe neki šaran ili nešto. Vidjet ćemo, još danas sam tu i sutra oko 10-11 idem za Biječ. Tako da će da vidimo. Duži šarane sunce li ti poljubim. Šta je došlo? Babuška. Babuškica. Standardna naša priča. Samo babuški. Ajde babuškica nazad. Valjda će da dođe više šaran suncem. Opet babušaner, a? Uništa. Dobra babuška, dobra. Vidi je. Kako mi boju pojela. Gla. Đubre. Mučko đubre. Imamo još jednu ribu kod Bravosa i naravno to je babuška. Šta će drugo da bude? Nemaš verovati. Neće da dođe šaran pa to ti. Op. A meni ovo cepa ceo dan trza. Ohoho. Vjerojatno isto babušanja neki. Ali nema, samo trza. Trza li trza. A šara neće da dođe nikako. Koliko ovo ima, a? A pol kila. Jesi se isprljala, Vidi podmetač uz. Vljuš. Da i meni dođe jedna riba. Lovac na babuška. I onda smo bili u trećem danu na pecanju na mestu Budakovac. Bilo je par, da kažem, ugriza uveče, ali ništa posebno, sve su to bili ovi cverglani ili kako oni ovdje zovu tokovi. I sada ujutro probudi me signalizator, ono glupi labudovi, sve preko mojih štapova otišli i sve su mi, znači, umešali, sve su mi izdrndali. Jedan mi je puko, a ova dva sam uspeo da izvučem, tako da eto. Mislim svakako sada, da kažem ujutru, idem za Beč, idem da pokupim novi kompjuter. Verovatno kad ovo izađe će biti izrenderovano na novom kompjuteru, tako da vidjet ćemo kako će to sve izgleda. Tako da polako se opraštamo od ovog vrlo lepog mesta. Evo tamani sunce izlazi negde oko 6. Tako da eto šteta, ne možeš uvijek da imaš sreće, ali bar smo uživali na ovako lepom mestu, ako išta. Tako da ljudovi moji, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Nadam se da ste mi uživali pre svega. Nije bilo nekih, da kažemo, velikih riba, ali to vam je ribolo. Nekada upecate sve živo, a nekada ne dođe ništa. To je jednostavno tako. Opalite like, opalite subscribe, roknite notifikacije, znate već svu priču, a mi se vidimo u sljedećem klipu, vlogu ili live-u. Ajde, ćao!